ponovi nekakvog dogovora. Videli smo da je predsjednik Zelenski pre par dana pozvao Rusiju da se preda i da odustane. Koliko vas boli glava, onda popije se lek uglavnom, nađe se to trenutno rešenje i ide se dalje. Međutim, kažu stručnjaci, kada se taj bol javlja često, znak da postoji ozbiljni problem kojim se treba pozabaviti ozbiljnije. Primarni uzrok glavobolje jeste često izvan glave, uključuje detaljnu dijagnostiku, a promene u vratnom delu kičme također mogu biti uzrok glavobolje. Da pričamo i o uzrocima i o posledicama ovoga jutra. Vladan Jovićević iz Doma zdravlja Vest Medika. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i vama i gledalcima, hvala. Često čujemo i čini mi se ne postoji osoba koja nije nekad rekla ja oboli me glava, daj brzo neki lek da popijem i da nastavim dalje. Uglavnom to može da bude trenutno rešenje, a nekad ta rešenja onako zahtevaju ozbiljni pristup. Pa, principijalno sve zavisi od uzroka. I druga stvar, znači, pomenuli ste jastuk, apsolutno, znači, način na koji spavamo, na koji ležimo, doduše, to je u fazi kad bi trebalo se odmaramo. Ako je neodgovarajući jastuk, mada tu... I ovog meseca... Hvala vam. Nastavljamo novo jutro prelistavanjem dnevne štampe. Nenad Vuković, tačan kao sat na vreme. Predsednik Društva lovista Srbije, moj gost, očekujemo i Dejana Vuka Stankovića. Nadamo se da se nije uspavao. Dobro jutro, dobro mi došli. Hvala, bolje vas. Vuković, mislim da će doći za koji minut, ali svakako imamo mnogo tema o kojima ćemo se raspričati sve do pola osam, pola sedam, ne znam nikoliko je sati, do pola osam imamo vreme za prelistavanje. Svetsko ludilo ne želim nama. Jedna od poruka predsednika Vučića posle sastanka u Davosu, videli smo i njegov intervju sinoć uživo na televiziji Pink od 21 sat i kaže kako je istakao, nekada je u Davosu moglo da se čuje više različitih mišljenja i različitih tema. Jedna od glavnih tema je juče bila Ukrajina i negde jedinstven stav kada je Ukrajina u pitanju podrška Ukrajini. Bila je naravno tema i klimatske promene i ekonomija, ali negde sve u sklopu sa svim onim što se dešava 24. februara. Tačno je da su skoba nažalost nas sve više udaljava od nekakvog kompromisa koji bi bio održiv kada se radi o sukobu u Ukrajini. Opet su se onako provejavaju neki tonovi nekakvog dogovora. Videli smo da je predsjednik Zelenski pre par dana pozvao Rusiju da se preda i da odustane, da se tonovi nekakvog dogovora. Videli smo da je predsjednik Zelenski pre par dana pozvao Rusiju da se preda i da odustane, da se... Jedno stanje, to je informacija od juče, to je predsjednik također sinoć pominjao u tom intervju, apropo priče koja se ovde povela o tome da on plaši narod i da širi paniku, a kažu takve poruke stižu iz čitavog sveta i vidimo šta je u Mađarskoj, dakle, uvedeno vanredno stanje, pa ne možemo mi da ignorišemo sve ono što se dešava u čitavom svetu. I kada gledaš, da, to da susedne zemlje prestaju da postoje u međunarodnoj komunikaciji je dosta čudno. Nama je iz više razloga interesantno, pored naravno Mađarske, gde nikad mi neće biti teško da ponovim da je sjajno napraviti od zemlje rivala. Da kažemo, kad već pominjate, to mi je jako značajno da pomenemo, znači Erdogan, to je naslovna strana Informera, Grčka za mene ne postoji, premijer Mitsotakis u Vašingtonu zatražio da se Turskoj ne isporučuju novi vojni avioni, tako da je na to Ankara žestoko odgovorila. Grci su lobirali istovremeno arhitekturi svetske politike. Cijepa mi je to ostalo u glavi, evo poslednjih 90-ak dana. Zelenski je taj koji je dobio ovacije i na mnogim kulturnim manifestacijama i na političkim skupovima, a evo sada je Mitsotakis dobio ovacije za tako nešto. Pričat ćemo i o drugim temama. Kaže, aha, to ću posle, nego sam nešto drugo izdvojila, samo... I možemo na reklame, evo, kažu kolege, taman dok ja se setim šta sam u stvari htela. Hvala, Neno. Šalim se. Idemo na reklame, a potom još dosta tema. Zaista, naslovne strane ovoga jutra su šarenolike. Često se nađe jedna tema na svim naslovnim stranama ovoga jutra malo drugačije. Događaj prestižu imaju. Jedan na drugi, tako je. Srpski telegraf, Putin pocepao Evropu na dva dela. Onda pričat ćemo i o tome. Ali kada se radi o Zelenskom, to... I o toj temi, ali i o Kurtijevom udaru na srpsku politiku neutralnosti. Priština traže NATO baze zbog pritiska na Beograd. Tako da, za nekoliko minuta nove teme. Nastavljamo novo jutro, najvažnijim vestima. Majma Nojlović, želim dobro jutro.
Irina, dobro jutro tebi. Hvala ti najlepše, Majo. Ja uvek kažem, ovako iza kulisa budu najzanimljivije teme i najzanimljiviji stavovi mišljenja, tako je bilo i ovoga jutra, a sad ćemo da delimo i to sve sa vama, drage gledalci. Dejan Vuksanković je stigao. Koliko crvenih semafora... Zato sam kasnio 2,5 minuta. 2,5 minuta je dozvoljeno, 15 nije, 2,5 može. Nikad nisam kasnio, čak i na... Koja će biti i danas, tema broj 1 kod nas u medijima, sve ono što se dešava u Davosu, čuli smo i predsjednika koji kaže... Glavna je tema Ukrajina, tu su naravno i klimatske promene, tu je i ekonomija, ali Ukrajina je tema broj jedan i u Davosu i negde su svi identičnog stavišicima, piše Srpski telegraf. Tražim saveznike za našu zemlju, to je ozbiljan zadatak, ozbiljan posao. Pa sigurno da jeste ozbiljan zadatak, posebno u ovo vremenu. Samo da trpi pritiske, to kaže Bobakov, politički koji Zapad vodi prema našoj zemlji. Očekuje se i sastanak, telefonski razgovor predsjednika Putina i predsjednika Vučića. Predsjednik Vučić neće, ali ako dođe, pošto zna da će doći, rekao je koje će biti tri glavne teme, naravno. Znači šta, mislim da su opozicijni medije. Vrlo pristupačne. Sad pazite ovako. Vuković... Šali se. Vola bih još neke. Pričamo često o tome kako u ovom periodu su mnogi pokušali da iskoriste nešto za sebe. Kurtijev udar na srpsku politiku neutralnosti, to smo najavili kao temu pre reklama. Priština traži NATO baze zbog pritiska na Beograd. Usled diplomatskog neuspeha u Americi, gde je zvaničnik je viđao po stepeništima i parkinzima, Kurti u Vašingtonu zatražio da Bonstil postane stalna američka vojna baza na Kosovo i Metohiji, piše Politika i to kolega i mišljenja. Evo, Aleksandar Vučić u Davosu sa svetskim zvaničnikom. Sa Ukrajinom i tu je izvršeno ono što bih ja nazvao gotovo potpuna stigmatizacija ili potpuno negativno identifikovanje ruske vojne operacije. Nismo za sankcije Rusije jer imamo vlastito iskustvo sankcija kao nečeg što je agresivni akt Rusije prema Ukrajini. Dakle, mi branimo poziciju koja je racionalna na više nivoa i principijalna politički, ekonomski i pragmatična. Jer, pazite, nama... Je odgovarao na ta pitanja da do toga neće ni doći. Čuli ste onako iz nekih opozicijnih medija da je bilo i tih komentara, na što on sam rekao dobro, možda i da čitav svet bruji o nestašici i hrane i ceni gasa. Ajmo sad da okrenemo stvar. Dakle, da pokušamo nedostajati neke robe, da će cena gasa, ne znam, skočiti 30-40%. Pola sata do Novog Sada, koliko sam shvatio... Juče mi je bio Toma Mirović... Pa to kaže, srpske železnice, verovatno... 2,5 minuta ne znači da sad ćete do kraja misije vi da pričate malo. Ne, jeste bi se lično obratili, ja iskreno kažem, ja mislim da je vreme za žiču. To što smo ovom temom se bavili, ovako smo i zaokružili. Dejan Spalović. Meni se nekako sažela izlaganje crnog novca i opredeljena sredstva u budžetu za lobiranje i mogućnost da dodele praktično celu kosovsku privredu kao jednu koncesiju. Znači, ne treba ih podcenjivati, bez obzira što je ovaj njihov pokušaj gostovanja u Americi zaista nije bio uspešan i nije dao željene efekte. Oni se prosto nude i preporučuju i gde ih traže i gde ih ne traže za nekog najposlušnijeg i najboljeg saradnika i to je nešto što je ovaj deo njihove agende, da se ubrzaju događaje, da dođu do priznanja, da u Raci nije bio kolega koji se zakuvava između Grka i Turaka i tako dalje. Srbija mora više elemenata koje fundiraju. Pričat ćemo i o tome da NATO sramotno odgovorio na tužbe obolelih, ali idemo do Lene, jer zbog trenutne situacije u svetu i poskupljenja energenata, mnogi su požurili već sada da nabave drva i ugalj za zimu. Da li ogreva ima dovoljno? Leno, pitamo tebe. Dobro jutro. Hvala ti, Leno, što se uvijek baviš važnim temama, kao i mi u okviru prelistavanja. Kao što rekoh, naslov u objektivu, NATO sramotno odgovorio na tužbe obolelih. U nekoliko novina videla sam intervju sa advokatom Aleksićem, koji se već godinama, čini mi se 10 godina, bavi ovom temom i koji zastupa podnosioce tužbi i ništa. Alijansa se pozvala na svoj imunitet. Aleksić očekuje će suđenje da se zakaže za oktobar i da će do tada da se ospore ovi navodi. To je čisto politički stav. Tu nema dileme, tu se uopšte ne ulazi u pravnu materiju, tu nema ni... Tužbama koji su primijetili oboljenja. I to je, kao što znate, zataškano.
Nikada Italija nije izvukla političke konsekvence. Imamo još malo vremena za nekoliko važnih tema. Vidim i Objektiv i Informer su tu temu stavili na naslovnu stranu. Ponošev savjetnik Dušan Teodorović bez blama traže od Zapada. Lomite Srbiju, nek se narod smrzava. Udrite Vučića, on to neće izdržati. Srbije mora da postane član NATO, mora da napravi sporazum sa Kosovom, da uvede sankcije. Stavove u Ukrajini su izdali da, tačno da se uvedu sankcije kad su ušli u parlament. Dok su se borili da idu u parlament, nisu rekli ništa na tu temu, a tražili su da država obrazloži svoju politiku. Država obrazložila svoju politiku, a oni kao opozicija koja bi trebala da bude alternativa vlasti koju vode državu, oni su ćutali. Šta kažete vi, gospodine Vukoviću, kaže Srbija da uradi? Razumemo i oko kojih nema dilema. To bi svakako bilo, pogotovo ovaj politika od priznavanja, politika nekog neutralnosti srednjeg puta koji Srbija sama traži i koji pokazuje određene rezultate, ili bar ne treba davati preveliki značaj. Kažem, svaki konstruktivan stav opozicije u okviru ovoga ne bi bio nešto što bi a priori osuđivao ili mu tražio mane, ali ponavljati zahteve i pritiske kojima smo već izloženi kao neki ovaj odjek, ne mislim da je to najviše što bi mogao da smisli neko ko ozbiljno pa i kritički analizira situaciju u Srbiji i put kojim treba da idemo. Ja mislim da je put koji je sagledan. Bog ovoga što ste rekli, zamislite čoveka koji kaže mi treba da se moramo... Integritet čuvamo, a čiji ne čuvamo, tu bi se dobili došlo do... Vi ste političar u Srbiji. Da, nastavit ćemo ovu polemiku na kafice, eto dobro, i još jedna lepa tema. Ima jedan dobar film. Nemamo vremena, samo kratko, koliko kilometara. Zove se Loši putevi, govori o ovoj baš situaciji, o podeljenoj državi. Da se priključi Evropskoj uniji, da što pre uđemo u NATO, nek se malo i smrzavamo, time dajemo moralnu podršku Ukrajini. Da pomeramo dve lepe teme za kraj. To je bolje. Željko Mitrović predstavio moćne dronove, spektakl na sajmu tehnike, to ćemo i videti u okviru nacionalnog dnevnika. Mnoštvo ideja koje samo izviru. Ja mislim da je to bolje nego da smo pričali o Teodoroviću. Žek se vraća, ili to? Žek se uvek tu, a zbog ljubavi vozio 3700 km. Ukrajinac prešao 5 država, prošao kroz... kaže, kroz pakao samo da bi došao do svoje verenice, čija je kuća udaljena tek 10 km od njegove, ali s druge strane linije fronta, tako da je prošao 3700 km zbog ljubavi. Koliko ste vi najviše kilometara zbog ljubavi prešli? Ni približno 3700. Bio bih, čini mi se, u stanju da pređem dosta. I hvala vam najljepše. Kraj samo prelistavanja i nastavljamo novo jutro. Ponovi nekakvog dogovora. Videli smo da je predsjednik Zelenski pre par dana pozvao Rusiju da se preda i da odustane, da